Pomažu Bog, momci! Bog ti pomogao, kneže! Zdravo si, kapetane Radiću! Od Boga ti zdravlje, kneže! Mi eto, učini smo sve po tvome planu i po Božoj volji. Tvoji su ljudi još pod Torlakom. Primakni ih, kneže, još noćas. Siđi u Okraluški potok. Nemojte ljudi misliti da vam ja izdajem neke naredbe. Bože, sačuvaj. Nego vožd mi je naredio da ja pravim plan i razmestim vojsku. A ko veliš prvi da udari na grad? E to vidiš, nije moje. To će sve vožd narediti. On je meni toliko naredio. Primakni mi vojsku, opaši mi grad od Save do Dunava. Odredi svakome mesto. Brini da svako bude zaklonjen ove noći. A dalje naredit ću. Eto toliko, a dalje on će. Zato vam i naredio. Kad sve posvršavate, da se po prvom mraku zberete ovdje na Tašmajdanu. Ovdje ćemo progovoriti, dogovoriti se. Kazat ćemo svaki svoje, što je dobro primit će. Primit će on, to mu konda kaže. Ama znam i ja, a sve ove borbe, da sve što smo vodili, nisu ništa prema ovoj. Ej, more, tegle je bola srpska raja, došlo je carski Beograd. Je razbio bedeme, o kojoj se toliko lomila vojska austrijskog cesara i stambulskog padišaka. Pa velim, ako bi nam ko kakvo zlo hteo učiniti, no sutra bi Boga bolje, no makad do sad. Pomaže Bog, braćo. Bog ti pomogao! Složno, braćo moja hrabra, za slobodu našu se borite, ni živote za to ne žalite, sve su nade u vas položene. Vaša će imena urezana biti, zauvek, dok je žive istorije naše, slavno će se dela zauvek pamtiti i večno će biti sve pobjede vaše. Jeste li sve starešine ovdje? Svi smo, Đorđe. Jesi li Radiću primakao vojsku kako naredismo? Jesam, gospodaru. Milo je sa svojima kod opkopa u Bari kraj Save. Stano je glavaš i vojvoda Vule Ilić su na Dunavu. Knez Simina vojska je još pod Torlakom, ali će je noćas privući i stati prema varoš kapiji. Podušite. A kneze, što ti odacni? Nisam odacnio, Đorđe. Nisam teo po danu primaknuti vojsku. Dosta je vojske, a bi zacrnilo Topčidarsko brdo, da bi nas pazili Turci. Koje kude? Pa zar nisi mogao sinoć Dedinja po Topčidarskom rekom? Stići ću ja, Đorđe, i nijedan moj čovjek neće izostati, a da ga zora ne zateče na mjestu. Ne zora, nego noć. Iz ovih stopa čim svršimo savjet i dobijek naredbe, žuri na Torlak, pa odmah slazi. Hoću ja da mi se ljudi odmore malo, pa da ujutro osvanu čili i orni. Pa hoćemo li ime Božje? Gospodaru, ti znaš? A ti šta veli? Ja veli noćas, gospodar. Znaš zašto veli? Sutra je turski prvi šela, njihov bajram sutra počinje. Istina je. Oni bajram oglašavaju pucanjem pušaka. Kad mi napadnemo na njihove straže, ostale vojska u gradu mislit će šemluke. Dok se oni razberu šta je, već možemo biti u gradu. Mi pođesmo na posao u ime Božje. Braćo, sutra je sveti prvozvani Andreja, da neka nam svetac pomogne uznese srpsku zastavu na bedeme beogradske. Kneže Simo, ti ćeš podeliti svoju vojsku u dva dela, pa ćeš krenuti otud, pa da ti sam udariš na varoš kapiju sa oba dve strane. Neka si turska odbrana podeli u dvoje, te neka slabi. A ti, kapetane, podelit ćeš vojsku u troje. Sa srednjim delom kreni otud, pa da ti sam udariš na Stambol kapiju. Druga vojska neka s tvoje desne strane bije na bastione, među Stambol kapije i Vidin kapije. A treću vojsku da je Milisav u Čamđiji, neka bije s leva tvoje ruke. Razumeš li, Milisave? Razumem, gospodaru! Jesam vam sve kazao? Jesi, gospodaru! Ako jesam, pa da se praftamo, pa svako na svoj posao. Malo će nas sutra ostati u životu, ali ono što ostane reći će našem potomstvu, da je Srbin, naoružan junačkim srcem, bio kadar i gradove da osvaja. A naši grobovi reći će im da smo mi ginuli za njih, za njihovu slobodu, za njihovo dobro. Sutra ćemo izneti
srpsku trobojku, na bedeme gordoga beogradskog grada. Ne treba da velimo živote. I ne treba, gospodaru, izginut ćemo svi do jednog. E tako, braćo, potidite koje kude da se oprostimo. Praštajte mi. Praštaj ti nama. Mi se već jednom prašta smo Đorđe. Pa ime Bože, prožive smo nevolje. Daću Bog valjda i sad. Uzdaj se u svoju staru sreću, a požuri da primakneš vojsku. Praštaj. Neka ti je prosto. Neka nam gospod Bog sutra bude u pomoći. Spava vojska. Spava srpska snaga. Budna čeka, otadžbina draga. Da sloboda sa zorom osvane. Toplo sunce da Srbijom grane. Spavaj Srbe, te se snom okrepi. Sutra će ti sinut dana klepi. Spavaj Đorđe, mišica ti smela. Nek zadična okrepi se dela. Četir veka, prognana i tužna. Tešila sam ja, Srbina sužna. Trla sam mu suze sa očiju. Videla mu rane sa prsiju. I hrabila nadom neizmjernom. Da će morat svanuti mu jednom. Čas je došao. Čas. Žuđen i davno. Probudilo srpsko pleme slavno. Njega vodi tvoja mišica smela. U velika, u besmrtna dela. Da ti slađi krepči bude sanak. Evo u snu vidi slavni danak. Vidi u snu šta ti zora sprema. Srpski barjak, vrgorda bedema. Slavo vam vi, heroji vrli. Blagoslov naroda vašeg vas grli. Ime će vaše vekovima živit. Delima vašim potomstvo se divit. Slava vam!